Dobroveče, poštovani gledalci. Gledate posljednji intervju sa predsjednikom opštine Milanom Đokićem u ovoj 2020. godini. Gospodine predsjedniče, hvala što evo na kraju i nekoliko časova pre dolaska nove godine govorite za gledalce Knjaževac Infa. Hvala vama na prilici da se obratim našim sugrađanima. Godinu 2020. godinu, kažu neki, pamtit ćemo uvek, a svi želimo da što pre prođe. Jednostavan je razlog, izbrisala je živote, odnosno 365 dana iz života čovečanstva, ne samo naše zemlje, nego i celog sveta. Kako vi pamtite 2020. i kako se Knjaževac našao u uslovima pandemije? Tako je, korona nam je ukrala ovu godinu u pravom smislu te reči. Ukrala nam je mnoge drage prijatelje, sugrađane, članove porodica i to je nešto što je pogodilo čitav svet. Knjaževac je, čini mi se snašao dobro, pre svega o ogromnom požrtvovanošću naših zdravstvenih radnika koji, bez obzira na sve, su dali zaista sve od sebe i ja moram da se zahvalim u ime svih nas koji smo bili njihovi pacijenti i u ime svih Knjaževčana na svoj žrtvi koju su prineli da bi pomagali svima nama koji smo bili bolesni. S druge strane, moram da kažem da je i Zdravstveni centar Knjaževac zaista u otežanim uslovima funkcionisao jako dobro. Da niko od naših pacijenata, makar po mojim saznanjima i lično kao pacijenta, ali i po pričama sa drugim ljudima i sugrađanima koji su također bili bolesni, nije morao da u zdravstveni centar nosi bilo šta od terapije koja mu je davana, da su bili odlično snabdeveni, da su radili jako dobro, proširivani su kapaciteti, svi oni koji su trebali da budu i na terapijama kiseonikom ili na infuzijama ili da dolaze na redovne kontrole, to im je omogućeno. Mislim da je se opština Knjaževac i da su se zdravstveni centar Knjaževac i u ovim otežanim uslovima, vanrednim uslovima koje niko nije mogao da predvidi, sa kojima niko nema nikakvog iskustva, da smo se snašli jako dobro. U prvom onom naletu, negde od marta meseca pa do leta, kada je bila proglašena vanredna situacija i u čitavoj državi, podsjetit ću vas da su ekipe i ekipe naših volontera obilazile naše najstarije sugrađane, nosile sve ono što su bile njihove dnevne potrepštine u hrani, lekovima, da smo mnogo toga od pomoći donirali i mi kao lokalna samouprava našim sugrađanima i onim najstarijim, i onima koji su bili u stanju socijalne potrebe, i onima u najudaljenijim selima, i nezaposlenim licima i jednostavno trudili smo se da pokažemo da vodimo računa o svima i da svim onima kojima je pomoć u tim trenucima bila neophodna, tu pomoć i pružimo. Po ocenama mnogih i Zavoda za javno zdravlje i Zaječara, ali i Niša, opština Knjaževac je sa nekim merama i prednjačila, neke mere je uvodila mnogo pre i drugih velikih gradova, neke možda u istim trenucima kada ih je uvodio Republički krizni štab. Zaista smo bili svedoci da o nečemu pričamo na našem opštinskom kriznom štabu, a uveče čujemo da je i Republički krizni štab doneo iste mere. I to je sve nešto što je možda učinilo da ne bude toliki broj obolih na teritoriji naše opštine, da se smanje i eventualne posljedice u ljudskim žrtvama, a da je svaki ljudski život više nego dragocen i da nije ni umereno, ni umesno pričati o tome da smo prošli dobro. Naravno da nismo prošli dobro. Da je samo i jedna žrtva bila od korone u Knjaževcu, to bi bilo previše i mnogo, a umrlo je, nažalost, i više naših sugrađana. Šta je to što je od projekata planiranih za 2020. moralo da bude odloženo i da sačeka neka bolja vremena, a šta je ipak urađeno bez obzira na pandemiju? Svakako da je najveći projekat od koga smo morali da odustanemo, jer je
čitav trošak i lokalne samouprave, ali pre svega države, izazvan koronavirusom bio preveliki. Mogli smo da čujemo podatke da je iz republičkog budžeta za pomoć privredi, za lečenje obolelih, za izgradnju novih zdravstvenih ustanova, za dodatnu opremu, potrošeno na milijarde i milijarde dinara sredstava koje bi su trebala da budu namenjena i usmerena za nešto drugo. Jedan od projekata koji je izostao zbog više sile, zbog koronavirusa, i projekat izgradnje hotela na Banjici koji smo planirali i o kome smo pričali. I to je projekat koji je odložen, ja se nadam, za neko drugo vreme, sasvim sigurno da od tog posla nećemo odustati. I to je najznačajniji projekat od koga smo mi u 2020. godini odustali. To je projekat koji ćemo realizovati, potpuno sam siguran, i to je nešto što treba da bude zamajac razvoja banjskog turizma. Drugi važni objekat koji bi trebao da bude neka vrsta kompenzacije, ne manje značajan, je izgradnja rehabilitacionog wellness centra koji smo stavili u naš budžet za 2021. godinu i koji ćemo svakako raditi u 2021. godini. I to bi trebalo da na neki način nadomesti to što nije napravljen hotel, a hotel će, sasvim sam siguran, u narednim godinama biti i započet i izgrađen, i mi od naših planova i od naših ideja ne odustajemo. Drago nam je što imamo i podršku države za sve ove razvojne projekte. Korona je se desila, zadesila je čitav svet, mnogo je zemalja koje su u žestoko velikim finansijskim problemima, kao što možemo da vidimo i što smo svedoci šta piše i svetska i evropska štampa. Srbija beleži dobru stopu rasta, jednu od najvećih u Evropi, finansije su stabilne i siguran sam da će se smoći snage sa republičkog nivoa za pomoć za izgradnju nama ovog tako značajnog objekta i takvog projekta. Godinu 2020. pamtit ćemo i po otvaranju nekoliko fabrika u Knjaževcu. Tako je, ako je nešto obeležilo u pozitivnom smislu reči 2020. godinu, to je otvaranje novih proizvodnih pogona na prostoru nekadašnje industrijske zone. Do juče zatvorene, trule, propale fabričke hale u kojima nije radio niko, sada okupljaju radnike, izgledaju potpuno drugačije, i u prvoj polovini godine je otvoren i još jedan proizvodni pogon fabrike SCS, otvorena je kompanija, firma Mobi na mestu bivše Tine, nemačka firma Hatiba obavlja svoju proizvodnu delatnost u prostorima bivšeg, u hali bivšeg Imposa, to su potpuno renovirani objekti, zapošljavaju od 30 pa do 150 radnika, i to je nešto što nas je i iniciralo da započnemo veliki projekat formiranja industrijske zone na teritoriji opštine Knjaževac. Režim poslovanja u slobodnoj zoni bi trebao da omogući bolji prihod našim privrednicima. Čim ima boljeg prihoda, to znači mogućnost da otvore neko novo radno mesto, da svoje radnike plaćaju bolje, da neki ljudi koji se dvume gde će otvoriti svoje proizvodne pogone, upravo zbog režima poslovanja slobodne zone, to urade i u opštini Knjaževac. Podsjetit ću vas da smo i pribavili fabriku ozubljenja, nekadašnju halu IMT-a od 8000 kvadrata uz pomoć Republike Srbije i republičkog budžeta. To je takođe naš veliki adut za privlačenje novih investitora i za otvaranje novih radnih mesta. I naš je cilj da i sadašnjih 2000 i oko 700 nezaposlenih Knjaževčana u naredne 3 godine da tu cifru prepolovimo, da bude upola manja, i da na taj način praktično svima onima koji žele da rade pružimo i tu mogućnost. Dugo su se u Knjaževcu samo zatvarale fabrike, dugo je bilo samo otpuštanja, nije bilo novih otvaranja. Podsjetit ću vas da smo pre nekoliko godina i Džervin ponovo, kako bih rekao, stavili u funkciju, da je ponovo počeo da radi punim kapacitetom. Nekadašnja fabrika sireva Džersi više ne proizvodi sireve, ali prerađuje voće. Naša kompanija na koju smo svi kao grad ponosni, Desing, tamo ima jedan od najmodernijih proizvodnih pogona. Eto, u IMT-ovim halama se polako vraća neka proizvodna aktivnost. U Tini, eto, takođe se nešto dešava, tako da
Do juče fabrike koje su bile u stečevima sada zapošljavaju neki broj radnika. Ne možemo mi više da maštamo o desetinama hiljada zaposlenih radnika u industriji, jer i nema toliko na birovu, niti ima Kneževčana kao što ih je bilo nekad, ali da ponovo oživimo sva ta preduzeća, da krenu da se bave nekom možda sličnom delatnošću ili potpuno drugačijom, nama nije važno kojom, važno nam je da se tamo nešto radi i da naši Kneževčani tamo mogu da zarade svoj lični dohodak. Ono što će svakako obeležiti 2020. godinu, sve probleme koje smo imali prethodnih dana, je završetak rekonstrukcije vodovoda, odnosno magistralnog cevovoda. Najveći infrastrukturni projekat i najvažniji u decenijama iza nas za opštinu Knjaževac je upravo rekonstrukcija knjaževačkog sistema za vodosnabdevanje, koji smo započeli još pre nekoliko godina sa Ministarstvom infrastrukture i Nemačkom razvojnom bankom KfW i koji je u velikoj fazi, u velikoj meri završen u 2020. godini. Mi smo bili upozoravani, kao i svi, da će problemi sa nedostatkom vode da zadese čitavu planetu, da će i Knjaževac, bez obzira na veliku izdašnost izvorišta Sinji Vir, da u narednim decenijama dođe u situaciju da će biti manje vode i da će biti zbog ogromnih gubitaka na dovodnom delu cevovoda problema sa vodosnabdevanjem. I mi smo se nadali da nećemo biti svedoci toga. Nažalost, desilo se da i u ovoj godini, kada smo upravo završili dovodni deo cevovoda FI500, zamenili stare beton-azbestne cevi u kojima su gubici bili čak do 70% novim duktilnim cevima. I taj cevovod još uvek nije bio do juče pušten u rad iz prostog razloga. Trebalo je da se uradi, ako je fizički deo posla bio završen, trebalo je da se uradi i testiranje, ispitivanje, odmuljavanje, hlorisanje, sve ono ostalo da bi taj sistem i novi cevovodi profunkcionisao. Suočeni sa nikad nižom izdašnošću na Knjaževačkom Sinjem Viru, kažu i najstariji radnici javnog komunalnog preduzeća, od kad rade nikada nije bilo manje vode na samom izvorištu. Građani su počeli da imaju probleme sa vodosnabdevanjem, nije bilo dovoljno vode, pritisak je bio slab, bilo je čak i perioda kada uopšte nije bilo vode u pojedinim delovima grada. Mi smo morali da zaista ekspresno, brzo uradimo i testiranje i sve ostalo i da novi cevovod pustimo u funkciju. Kad kažem 70% gubitaka na starom cevovodu, svima je jasno šta to znači. I pored malo vode, i to vode što uđe u naš sistem za vodosnabdevanje, 70% negde na putu do Knjaževca se kroz pukotine, kroz porozne cevi gubi. Čim smo zamenili novi sistem za vodosnabdevanje, pustili novi cevovod, trebalo je samo još 24 sata da se tih 240 km, koliko meri dužina knjaževačkog sistema za vodosnabdevanje, taj primarni deo sa sve sekundarnim, napuni vodom. Trebalo je da prođe još 24 sata i ja se nadam da od jutros svi Knjaževčani imaju uredno vodosnabdevanje. I onda vidimo tek sada, posle nekoliko dana, možda i nedelja, problema koje smo imali sa vodosnabdevanjem, koliko je značajno što smo taj projekat realizovali. Kada ljudi imaju uredno vodosnabdevanje, njima ništa ne znači što su jedne cevi zamenjene drugim. Smatraju, to se nešto desilo, nešto su ukopavali, nešto su radili, ne znamo čemu to služi. Ali kada se suočimo sa nestašicom vode, makar i na par dana, vidimo koliko je zaista to najvažniji deo komunalne infrastrukture. Mogu nekako ljudi, čini mi se, lakše i bez struje i bez svega, ali kad nema vode, staje život. I suočeni upravo sa tim problemima u prethodnim danima, vidimo, a o tome mogu da posvedoče i svi oni koji su imali problem sa vodom, da je zaista projekat rekonstrukcije knjaževačkog vodovoda najvažniji projekat ove generacije Knjaževčana. Ne ovog mandata, ne 2020. godine, nego ove generacije. Ono što nam ostaje u 2021. je i zamena još jednog dela dovodnog cevovoda od jezave pa do ulaska u grad i preostane nam rekonstrukcija uličnih cevovoda u još 10-20 ulica u gradu. Posle toga Knjaževac će imati uredno i kvalitetno i bezbedno vodosnabdevanje, osim ako ne bude potpunog nestanka vode na Sinjem Viru za generacije koje dolaze. To je nešto što jednostavno
možda neće ostati, nema tu pompeznih građevina, ništa se od toga ne vidi, ali svi smo svedoci kakvi su problemi bili kada nije bilo dovoljno vode. Ukoliko ne bude nekih nenadanih velikih kvarova koji su mogući, jer je sistem za vodosnabdevanje bio prazan, ima dosta vazduha sada u čitavom sistemu koji vrlo često znaju, kako kažu naši inženjeri iz javno-komunalnog preduzeća, da naprave neki kvar, ja ne očekujem da više imamo velike probleme sa vodosnabdevanjem u narednim mesecima. To su svakako divne vesti za sve građane Knjaževca i za budućnost Knjaževca, kako i sami kažete. Gospodine predsjedniče, rekao smo za nekoliko časova dolazi 2021. Pripremljen je budžet usvojen na Skupštini. Vi ste rekli da je reč o budžetu koji je s jedne strane razvojni, ali s druge i socijalno odgovoran. Šta biste iz tog budžeta izdvojili kao najvažnije? Svakako da će mnogo projekata biti realizovano i u 2021. godini. I trudili smo se da zaista u okviru svojih skromnih finansijskih mogućnosti sagledamo i sve ono što su potrebe naših građana kada su u pitanju infrastrukturne potrebe i potrebe za bavljenje sportom, društvenim delatnostima, za obrazovanjem, a s druge strane da ne budemo i neodgovorni prema onim našim sugrađanima koji su u stanju socijalne potrebe, da i prema njima budemo i odgovorni i upravo zato taj budžet možemo da kažemo da je izbaždaren i da je s jedne strane i razvojni, a da s druge strane ima i dozu socijalno odgovornog budžeta. Svakako da ćemo nastaviti da radimo dosta na uređenju knjaževačkih puteva i ulica. Nastavljamo projekte za rekonstrukciju vodovodnih cevi svuda tamo gde, što smo pričali malo pre, gde je to neophodno. Sagledat ćemo potrebe za popravkama i rekonstrukcijama sistema za vodosnabdevanje u knjaževačkim selima koji imaju svoje individualne sisteme. Nastavit ćemo sa uređivanjem knjaževačkih škola. Kao što smo pričali više puta do sada, one su zaista u dobrom stanju. Ove godine smo završili i fiskulturnu salu sa učionicama, svlačionicama, multifunkcionalnim prostorom u tehničkoj školi. Nastavit ćemo da u 2021. godini uređujemo svlačionice u Knjaževačkoj gimnaziji zajedno sa sanitarnim čvorovima, zatim svlačionice u hali Kaplar koje nakon rekonstrukcije podova, rasvete, krova su ostale netaknute, bukvalno od vremena od kada je hala i napravljena. Uradit ćemo u osnovnoj školi Vuk Karadžić, kompletno ćemo rekonstruisati podove u hodnicima i na prvom i na drugom spratu. Uveliko pregovaramo sa Ministarstvom za državnu upravu i lokalnu samoupravu oko pomoći za izgradnju fiskulturne sale. Sada je balon sala u osnovnoj školi Dubrava. Želimo da balon salu koja u zimskim mesecima nije adekvatna, ledeno je i za đake i za sportiste, da izgradimo novu panel halu koja će biti mnogo bolja, praktičnija, funkcionalnija, tako da ćemo i u delu nastaviti sa investicijama u knjaževačko obrazovanje. Radimo sa Direkcijom za imovinu da rešimo pravno-imovinski status za zemljište nekadašnjeg poligona za obuku vozača, da tamo uradimo terene za male sportove, kako bi pored kompleksa fudbalskih terena imali još 4 terena za košarku, 2 terena za rukomet. Želimo da Knjaževac bude grad gde će sportisti dolaziti na pripreme i moramo da im stvorimo uslove s jedne strane za naše najmlađe Knjaževčane da se bave sportom, da treniraju, da se i rekreativno bave sportom, s druge strane da to bude i podsticaj za neki ekonomski razvoj, za razvoj jedne ozbiljno važne grane turizma, računajući da imamo i Staru planinu i Banjicu. Ono što je svakako projekat koji ćemo započeti u 2021. je izgradnja rehabilitacionog wellness centra o kome smo pričali na Banjici. Sprovešćemo dvogodišnju javnu nabavku, nadamo se finansijskoj podršci Ministarstva turizma, o tome smo već razgovarali sa bivšim ministrom, nadam se da ćemo i sa novom ministarkom imati dobru komunikaciju i uspeti da se izborimo za tu vrstu finansijske podrške za ovaj projekat, tako da u infrastrukturnom delu, uz saobraćenu infrastrukturu, uz rekonstrukcije vodovodnih mreža, radit ćemo takođe na izradi projektno-tehničke dokumentacije za fekalnu kanalizaciju u svim selima koje su u prvom prstenu oko grada, za Gornje Zuniče ćemo uraditi dokumentaciju, za Donje Zuniče već postoji, završimo dokumentaciju za Minićevo, uradit ćemo projekte za fekalnu kanalizaciju za Kaličinu, za Valevac i za Štipinu. Mnogo projekata sada, kada je u pitanju fekalna kanalizacija, će biti podržano iz republičkog budžeta, tako da ćemo stvoriti sve preduslove da nastavimo da infrastrukturno opremamo ne samo Knjaževac, već i knjaževačka sela.
Ali pored knjaževačkog budžeta i pored onog na šta smo mi planirali i o čemu smo više puta pričali, moram da kažem da su najvažniji i najveći projekti upravo oni koji će biti finansirani iz republičkog budžeta. Projekat koji je započeo, koji smo dugo najavljivali i koji će se tek intenzivirati sa početkom građevinske 2021. sezone je projekat rekonstrukcije magistralnog puta od Knjaževca do Vratarnice. Radovi na mostovima su za sada u toku. Ti radovi treba da budu okončeni do 2022. godine i na taj način će Knjaževac biti potpuno kvalitetno povezan sa Zaječarom, odatle preko Paraćina i sa koridorom 10. Knjaževac gravitira ka Zaječaru, Zaječar je administrativni centar okruga, ta saobraćajnica je bila u očajnom stanju i sada je, i to je za nas, rekao bih, jedan od najvažnijih projekata u zadnjih nekoliko godina. I dugo očekivani. I dugo očekivan. Bilo je tu problema sa tenderima, bilo je problema sa pripremom i projektno-tehničke dokumentacije, ali sada je sve to prošlost i sada je ispred nas samo fizička realizacija tog posla. Firma Integral je, kao što znate, locirana u blizini Minićeva, napravili su svoju ogromnu asfaltnu bazu i tu će mnogo radnika i iz naše opštine naći neku vrstu svog privremenog upošljenja i profesionalnog angažovanja. Ono što je takođe važno je da će Knjaževac u 2021. godini započeti projekat izgradnje transfer stanice. Na taj način će sav knjaževački otpad biti vožen u tu transfer stanicu, tu će biti selektiran na ono što su reciklabili i na onaj deo otpada koji će se presovati i u prvoj fazi odvoziti na pirotsku deponiju zajedno sa smećem koje će u knjaževačku transfer stanicu dolaziti iz opština Svrljig i Sokobanja. Za taj projekat su obezbeđena sredstva u republičkom budžetu, 120 miliona dinara je vrednost tog projekta. U prošloj godini smo dobili sredstva za pripremu projektno-tehničke dokumentacije. Takođe, velika i važna vest koju smo mogli da čujemo i od ministra financija i od ministarke za ekologiju, a to je projekat o kojem smo razgovarali i pregovarali čitavu 2020. pa i dobar deo 2019. godine, je jedan kapitalni projekat izgradnje fabrike za prečišćavanje otpadnih voda. To su projekti koji se dugo najavljuju. Evo, Srbija se svrstava u red zemalja koja će početi da vodi računa o svojoj životnoj sredini, o svojoj ekologiji na jedan strahovito skup, ali potpuno odgovoran način, tako da je Knjaževac u redu onih privilegovanih opština u kojima će izgradnja ovih postrojenja biti finansirana iz republičkog budžeta. Tako da sa tih nekoliko projekata koji će biti finansirani iz republičkog budžeta, mi praktično vrednost investicije u našu opštinu dupliramo u odnosu na knjaževački budžet. Svi ti projekti, samo ova dva zajedno o kojima sam pričao, su otprilike polovina knjaževačkog budžeta. Vrednost rekonstrukcije puta od Zaječara do Knjaževca više struko prelazi godišnje budžete i opštine Knjaževac i opštine Zaječar zajedno. Gostujući pre nekoliko dana u Zaječaru, predsednik države, gospodin Aleksandar Vučić, nagovestio je završetak radova, odnosno, kako je rekao, ne znam da ću ga pravilno citirati, pokušat ćemo da gas dovedemo i do Knjaževca među gradovima Timočke krajine. Kako to komentarišete? Hoćemo li imati gas u bliskoj budućnosti? To je takođe jedna važna tema i ja se radujem što je to predsednik izjavio, znajući da ono što najavi se uvek i desi, siguran sam da ćemo mi u perspektivi dobiti gas. Sadašnji projekat podrazumeva čvorište u Paraćinu, čak i Zaječarni u potpunosti predviđen za snabdevanje gasom, nego treba da se iz tog čvorišta iz Paraćina gas vraća do Zaječara, iako kod Zaječara ulazi u sistem. Nakon toga je logično da gasovod bude nastavljen do Knjaževca i to jeste veliki podsticaj, pre svega za naše privrednike koji će imati jedan jeftini energent, pa i za sve one koji će za knjaževačku toplanu. Siguran sam i za veliki broj individualnih korisnika grejanja, jer gas jeste u nekom trenutku bio najjeftiniji energent. Kod nas je ljudi uglavnom greju na ogrevno drvo, svi imaju neke šume po selima i snalaze se tako, ali svemu tome će nekada doći kraj. Ništa nije nepresušno, pa ni šuma koju ovako nemilosrdno rabimo i eksploatišemo. Tako da je dovođenje gasa do Knjaževca u nekoj perspektivi nešto što će obezbediti
Energetsku stabilnost za opštinu Knjaževac, za privrednike pre svega, ali i za stanovništvo u celini. I to jeste veliki projekat na kome će biti upošteno i mnogo radnika koji će razmrdati još i dodatno knjaževačku privredu. To su svakako lepe vesti, naročito ovih nekoliko koje smo čuli u ovom našem razgovoru, a vezani su i za vodu i za pričišćavanje otpadnih voda, i to su, rekla bih, višedecenijski važni projekti za budućnost Knjaževca. Pa jeste tako. Mi ne vodimo dovoljno računa o tome i čini mi se da nismo svesni značaja upravo te infrastrukture, te komunalne infrastrukture koja se ne vidi, koja je u nekim cevima pod zemljom, a koja suštinski znači život. Čoveku u svakodnevnom životu čaša vode ne znači ništa. Ima je svuda i nije problematična. Ali kada se čovek nađe u situaciji da nema vode u pustinji ili gde god, onda kapira da ta čaša vode znači život. I upravo želimo da obezbedimo stabilnost, da funkcionišemo odgovorno. Bilo je možda marketinški isplativije da milione eura, koliko košta rekonstrukcija knjaževačkog sistema za vodosnabdevanje, uložimo u neke puteve i u nešto šta bi se videlo i čemu bi građani mogli da stoje sa strane i da se dive. Ali sam siguran da je ulaganje u vodovod s jedne strane, u kvalitetno i stabilno vodosnabdevanje, nešto što je pitanje velike odgovornosti. S druge strane, ne smemo ni da našim pokolenjima ostavimo životnu sredinu koja je gora ako ne bude bolja od onoga što smo mi zatekli. I upravo zato ulažemo i u fabrike za postrojenje, za prečišćavanje otpadnih voda, i u transfer stanicu, i u kanalizacione mreže u knjaževačkim selima, naročito za sada u prvoj fazi, u ovoj koje su u prvom prstenu oko Knjaževca. Kada budemo uradili transfer stanicu, knjaževačka deponija će polako početi sa revitalizacijom. I za nekoliko godina na mestu sadašnje deponije ćemo imati neku zelenu površinu koja će im izgledati drugačije, koja neće biti ekološka katastrofa i ekološka bomba, malte ne u samom centru grada. Znamo kakav smo problem imali kada se zaparila deponija u prošloj ili pretprošloj godini. Tako da svi ti projekti jesu možda projekti koji se ne vide kao što bi se videle asfaltirane ulice ili sazidani neki objekti, ali to su projekti koji suštinski znače bolji život građana. Gospodine predsjedniče, vaša poruka građanima na kraju godine? Pa, poruka građanima je da moramo da radimo svi zajedno. Posao opstanka i razvoja Knjaževca nije posao ni za jednog čoveka, ni za grupu ljudi. To je pitanje za sve nas zajedno. To je pitanje odgovornosti svih nas, kogod se na kojoj poziciji nalazio, kogod gde živao. A ako učinimo svi da naša dvorišta izgledaju lepše, da prostori ispred naših kuća, bez obzira da li su oni odgovornost nekog komunalnog preduzeća, opštine, mesne zajednice ili samog čoveka koji u toj kući živi, učinimo lepšim, pa Knjaževac će nam biti lepšim. Ako se prema ovoj našoj zajedničkoj imovini ophodimo i ponašamo odgovornije, ako je čuvamo, a ne lomimo i urušavamo, pa naš grad će biti lepši, nama će biti prijatnije. A ono što je najvažnije, ako se jedni prema drugima ponašamo bolje, lepše, solidarnije, ako se ponašamo kao da smo svi članovi jedne velike porodice, onda će nam svima biti lepše, osjećat ćemo se prijatnije, živjet ćemo bolje i ne trebamo da se sagledavamo, ima nas svakako potpuno različitih, ima nas iz različitih partija, ima nas i onih koji navijamo za Zvezdu ili Partizan, ima nas i onih koji volimo košarku ili fudbal ili neki drugi sport. Ali to, ništa od toga ne sme da bude tema razdora i svađa, nego samo mesta oko kojih ćemo se okupljati, družiti se i debatovati, pa i kad mislimo drugačije. Moja poruka je Knjaževčanima, budimo solidarni, budimo jedinstveni, živimo u jednom prelepom gradu, Bog nam je dao prelepu životnu sredinu, ajde da je i mi svojim ponašanjem učinimo još lepšom i još dražom za život. Gospodine predsjedniče, hvala vam na razgovoru i puno uspeha i sreće i vama i vašim saradnicima. Hvala vam na prilici i želim i vama i vašim saradnicima srećnu novu godinu. Poštovani gledalci, bio je ovo intervju sa predsjednikom opštine Milanom Đokićem. Ostanite i u 2021. uz Knjaževac Info.